Pa evo, obišli smo nekadašnju karavlu Dojkinci, koju smo kupili od vojske i zatim napravili projekat preuređenja i dobili novac u prekograničnoj saradnji. I evo prisustvujemo izgradnji, ja sam vrlo zadovoljan ovim što sam video, sportsko-rekreativnog centra. Dakle, od nekadašnje karavule koja je jedno vreme zvrljala prazna, onda smo je davali, da vas podsjetim i to, društvo kulinarno upravljanje koji su ovde imali niz dobrih aktivnosti. Dobit ćemo jedan sasvim solidan objekat koji će biti vrlo dobar potencijal za razvoj sportsko-rekreativnog turizma na ovom delu opštine Pirot. Uz vrelo koje smo takođe prošli, gde se već vide konture novog uređenja i hotela koji je pušten i vizitorskog centra Stare planine, odnosno šumskog gazdinstva, i nadam se da će doći na red i uređenje hotela nekadašnjeg 1. maja, odnosno boračkog udruženja. Mislim da ovaj deo Stare planine sa svim svojim prirodnim potencijalima će biti zaista doživjeti renesansu. Mi smo ovo finansirali iz prekograničnog projekta, vrednost radova je negde oko 21-2 miliona dinara sa učešćem 15% opštine. Građevinski radovi će biti potpuno urađeni do kraja septembra meseca i nekadašnji objekat koji je bio 120 kvadrata će doživjeti dogradnju, tako da sa spratom biće negde preko 500 kvadrata. Vidjet ćemo kako ćemo to urediti, razgovaramo sa turističkom organizacijom oko nabavke nameštaja. Ako budu, kao što ste vi videli, spavaone opremljene jednokrevetnim, odnosno jednim ležajem, ne na sprat, bit će 50 ležaja ovde. Ako bude, kao što je sad jedan predlog, da u nekim spavaonama budu kreveti na sprat, bit će 80 ležaja. Dakle, ovde će biti za ne neki visoki turizam, ali za ljude koji vole prirodu, za one koji žele da upoznaju Staru planinu, za turističke grupe. Imali smo dosta i u ranijem periodu od planinarskog društva neke zahteve i njihovih kolega, grupa iz raznih delova Srbije. U kontaktu smo i sa Rudarsko-geološkim fakultetom iz Beograda, gde će možda biti ovde neka vrsta nastavno-naučnog centra za studente geologije. Dakle, ima puno potencijala, ja sam veoma zadovoljan što smo našli novac da renoviramo ovaj objekat. Ovo je osmi projekat koji mi radimo iz prekogranične saradnje i svi naši projekti koji su predloženi u prošlom programu su dobili finansiranje. Ovaj konkretno nije odmah, ali je sa rezervne liste, što znači da naši programi, projekti koji su bili na rezervnoj listi, jesu bolji od mnogih projekata drugih opština koji su bili prioritetni. Ovih dana treba da bude raspisan i drugi, odnosno novi konkurs prekogranične saradnje. Intenzivno se pripremamo i za taj konkurs, imamo puno ideja i nadam se da će u toku sledeće godine već ti projekti početi da se realizuju. Posle kupovine objekta jedno vreme smo dali na upravljanje planinarskom društvu, a onda kada smo ga definitivno kupili, uradili još tada je JUP funkcionisao projekat za dogradnju i rekonstrukciju. Preuzeli smo stvar u opštinske ruke, mislim da će ovim upravljati turistička organizacija Pirota, ali o načinu upravljanja i detaljima ćemo se još dogovoriti, imamo vremena dok ovaj projekat bude sagrađen i dok profunkcioniše.